Beograd, dobar dan. Verovali li ne, ukoliko ste se sada uključili naš program, danas pričamo na temu sevdaha. Šta je sevdah, kako ga mi doživljavamo? U prvom delu emisije gosti su nam bili Mostar Sevdah Reunion, bend koji neguje tradicionalne sevdalinke. I ceo dan razmišljamo, Irena i ja, o tome šta je u stvari sevdah, šta to znači kad neko kaže pao sam u sevdah. I došli smo do zaključka da je to uvek nekako prilično lično, da ima veze sa emocijom i sa pesmom, ali... I da je sreća da odgovori stižu sa svih strana i da zapravo nije tako teško odgonetnuti sevdah. Ani pasti u sevdah. Ani pasti u sevdah. Koliko puta ti nedeljno padneš u sevdah? Koliko puta dnevno, bolje je pitanje. Da, nismo mi baš neki doktori za sevdah, ali zato znamo šta je dobra muzika i znamo koji su ono glasovi i koja je ono muzika koja kod nas izaziva ta neka najfinija, neću reći najdivnija, pošto nisam siguran da li je to tako, ali najfinija osjećanja. I onda smo se setili, mada nema puno razloga da se mnogo sećamo nje, s obzirom da je na mnogim top listama i da je izašla nova ploča i da je ona uvek tu, ime je Katarina Kačunković. Zdravo, Kato, zdravo, zlato. Bolje vas našla, zdravo. Vidiš kako lepo danas vidiš po filmu. Da. Po prošlosti, da kažem. Jeste. Tribute to Mirko Šouc je nešto o čemu smo pričali, pa ima već godinu dana kada smo najavljivali da se nešto lepo kuha. I sada je već sve skuvano i upakovano. I zaprženo. I da, i zaprženo. Tribute to Mirko Šouc je zaista nešto što svaki čovjek koji drži do sebe treba da ima pored svog muzičkog uređaja. Ja sam srećan što ću večeras ovo moći da slušam kada kasno dođem kući. A ni ja neću biti izuzeta. Ja sam srećna. Mislim da je baš onako za noćno slušanje, tako da slušat ću i preko dana, ali kada padne noć, kada onda ćeš da padneš grad, u sevdah. Da. Hoću. Kad budeš slušao. Kad Katarina pada u sevdah? Isto kao ti. Dnevno više puta. Više puta. Inspirisana muzikom? Raznim stvarima, ali uglavnom muzikom. Da, da, tad se pada u sevdah. Događe mi ima u saobraćaju. Međutim, nije sevdah kod mene samo to melanholično raspoloženje. Ja to nekako doživljavam kao kad digneš ruke, onako. Znači, to je kad padneš u sevdah, pa ti nešto sve milo, pa bi da lomiš čaše. Znaš kako, ja predlažem da na početku ovog razgovora odmah krenemo sa muzikom, pošto sam nestrpljiv da uživam u pesmi koja se nalazi već na diskomer listi studija B, već nekoliko nedelja. A na diskomeru je Obećanje. Obećanje. A na spotu je Dva jutra. Dva jutra, da. Naš muzički urednik uvek ima, kako bih rekao, svoj ukus i to je tako uvek bilo i nikada nije baš preterano mario za to šta je ono što izvođač plasira kroz video. Uvek interesa ono što je njemu prvo privuklo pažnju. Nadamo se da će i Obećanje uskoro imati video. A sada gledamo Dva jutra. Sklonite za nekolicinu vas koji niste bili u prilici da čujete Katarinu Kačunković, dakle, zaista jedan od vokala sa naše scene koji zaslužuje svu vašu pažnju. Dva jutra, samo to od tebe ostade još, kad bi sećanje stalo na čas, da lakše bude sve. Ti znaš, jedno drugom dali smo proleća sva, večni dan i sad. Više ne znam da li smo svet našli nov, ili Bog, a tada. Jedna noć je čula tiša patlo, neka nikada ne svane dan. Tog jutra bejah sama. Dva
bismo proleća sva večni dan i sad. Ne znam da li smo svet našli nov ili Bog, a tada jedna noć je čula ti šapak moj, neka nikada ne smanda. Tog jutra bejak sama. E, ovako muzika je ona koja nam treba. Katarina Kačunković, na veliko zadovoljstvo svih našla ovde u studiju, u emisiji Beograd, dobar dan. Ne znam, ja sam oduševljen tvojom novom pločom. I ne samo pločom, već i ovaj video materijal nekako sasvim odgovara. I prosto raditi dobre spotove, verujem da je onako pravi užitak za umetnika. Da, to najviše volim. U stvari, najviše volim da radim spot. Da radim spot i da snimam u studiju. To mi je najveći užitak. Miloš Đukelić je radio. Miloš Đukelić, Red Production. Marija Maćić, šminka i styling i ovaj, divno iskustvo raditi sa njima. Odlično. Ja mislim da nije loše da sada kada je ploča oživela, kažemo par reči o Mirku Šolcu. Pretpostavljam sam. To ne postoji. Pretpostavljam da ljudi koji su muzički upućeni vrlo dobro znaju ko je gospodin Šolc, ali za sve one buduće vlasnike ovog CD-a možda nije loše u par rečenica da kažemo o kakvoj veličini se radi. Pa to je jedno dete prodigy, što se kaže na engleskom jeziku, dete wunderkind koje je počelo da svira sa 4,5 godine, imalo koncert na Kolaricu pre Drugog svetskog rata. Svirao kod kralja na dvoru, oni su ga uzimali na nekoliko... Na kraljevu i na dvorsku inicijativu. Jeste. Drugačije se nije ni moglo na dvoru. Onda je kasnije, posle tog ratnog vihora, bio veliki maestro, vodio je i narodni orkestar i džez orkestar, imao svoj džez sastav. Ono, kad gledamo one stare emisije Vesele večeri, njegov kvintet ili kvartet je u pozadini. Pisao je puno muzike, zabavne, narodne, odnosno starogradske, svirao je harmoniku, svirao je klavir. Katarina, i kada ti prvi put dolaziš u kontakt sa stvaralaštvom gospodina Šolca, ali na taj način da te zainteresuje da se sve ovo desi? Pa, pošto sam snimila single Plavi sneg, ja sam isprva mislila da ću da snimim tako jedan album sa osvrtom na muziku 50-ih i 60-ih godina iz Beograda. A onda sam otišla kod druže Rudić na Radio Beograd, prvi program, i ona je rekla, zašto ti ne snimiš Mirka Šolca? A Mirko Šolc je meni bio sve vreme ispred nosa, jer sam ja završila srednju školu sa Vesnom Šolc. Ona me naterala da upišem solo pevanje. I tako, godinama je ona meni govorila, zašto ne snimiš malo tatu? Ona ima mnogo lepe pesme. I onda je, eto, namestilo su se stvari. I zaista kad sam dobila taj album, ta dva albuma na kojima ima jedno 50-ak njegovih najkarizmatičnijih tih pesama, ja nisam prosto znala za koju ću da se opredelim. A onda sam naravno uzela one koje su najvidnije, onda one koje su pobednice bile i one koje su pevali kolege moji, neki nažalost pokojni, neki još uvek živi, sa kojima sam ja počela da pevam, recimo sa Big Bandom, jel da, RTS-a. To su bili Tihomir Petrović. A kod njegove emisije sam dosta i gostovali. Bili smo baš pravi prijatelji, on je pokojan. Sa Krstom Petrovićem sam isto tako bila. Sa Senkom Veletanović. Tako da, eto, onda sam izabrala prosto, sa Živanom Milićem, tako da sam izabrala i pesme koje su oni pevali, da se i ja na neki način njima odužim. U svetu, dakle, u državama ili kulturama, ako hoćete, ovako kada dođu hladni dani pred tu novogodišnju i božićnu atmosferu, kada se pojavi neki album, kao što je Tribute to Mirko Šolc, Katarine Kačunković, onda on odmah dođe na mesto broj 1 prodaje i sve televizije i radio talasi samo emituju tu muziku. Siguran sam da se ovo dešava u jednoj Engleskoj, Francuskoj, Holandiji, Nemačkoj, Finskoj, Norveškoj, Španiji, Sjedinjenim američkim državama, pred svega Kanadi, da bi se to desilo. Međutim, ovde prosto i pored toga što ljudi zaista vole
vole, da čuju ovo što jeste neka naša i kulturna baština, aktuelna i nikada neće izaći iz mode. Samo određene radio stanice i poneka televizija dopušta narodu da može da uživa u ovome, zato što za Boga misle da je većina okrenuta nekom sredahu koji je, kako bih rekao, prijemčiv masi koja ne treba ni na koji način da menja svoje navike. Koje masi zaboga, koja nema svoje mišljenje. Sudeći to je po ono što mi ukusu, ni podaštavamo masu da jest. Nema svoje mišljenje. U stvari ona ga formira na osnovu ponude koja upravo je već tako, toliko a ne dugo takva. Jer to su nam da. Jako dugo da. Pričali da. Da, da to ne traži narod. Ne, narod traži ono što mu se daje, a ne ono što... Mislim da televizija ne bi postojala kad bi bilo obrnuto. Tako je. Jel? Tako iz svojih usta u Božje uši, što se kaže. Na. Teško, nemoj da spavaš na kako se kaže, na tom uhu, aha, okay. Obzirom da mi ne uslišuje moje molbe. Ne zove me telefonom, je pesma, jedna od pesama koja se izvela na fenomenalnom koncertu u Kolarčevoj zadužbini. Snimak ovog koncerta ste mogli da pogledate prošlog Božića na televiziji Studio B. Nadamo se da će neki novi koncert biti zbilja ovogodišnjeg. Ne zovem telefonom. I diriguje Mirko Šovc. Upravo Mirko Šovc i Katarina Kačunković. Vraćamo se u studiju odmah nakon ove divne pesme. Zovi me i sutra, ako želiš, na mali izlet u tvoje. Zovi me, ako hoćeš, osmeh i priče moje. Zovi me telefonom, dok budem tužna i sama, da mi doneseš radost. Zovi me i sutra, ako želiš, na mali izlet u tvoje. Zovi me, ako hoćeš, osmeh i priče moje. Zovi me telefonom, kad budem tužna i sama, da mi doneseš radost. Sivi jesenji dan, ime pesme, pesma se zove Zovi me telefonom, Katarina Kačunković, uživo, Kolačeva zadužbina, negde prošla godina, onako, novembar, decembar, koliko se ja sećam. Pričat ćemo se kasnije o nastavku razgovora sa našom gošćom, kad je tačno to bilo i da li ćemo uskoro biti u prilici da pogledamo je uživo u Beogradu, ali pre svega toga idemo u kuhinju. Pre svega ili nakon svega, sasvim sve jedno, divno je da sa Katarinom pričamo tu pravu priču o evoluiranom sevdahu, ako možemo tako da ga nazovemo. Jugoslav je poentirao na početku, već tek sada to shvatam. Marko, Tamara, vi ste ljudi koji evo, danas su se odlučili da nas nahrane potpuno onako zdravom hranom, jesenjom, prepunom vitamina, sve su ti neki mali zaloga i Španci bi rekli, jel, tapasija. A vi iz hajpa? Pa, u principu ovo nije tapas, mada ajde, recimo da je jedna vrsta predjela. Mm-hmm. Cijela pojenta priča da vi sami napravite rolnicu,
imate iceberg salatu, imate dve vrste sosa. Sad sama ja to treba da. Tako ili kornaški sarmu. Ili kornaški, to je kao... Znala sam da Jugoslav mi je rekao slučajno, hoćeš da odeš do kuhinje? Nekako je bilo preafektirano, imalo je, znači, da kažemo, ovo su namer. Moderne sarme koje pravite na licu mesta. U stvari, to su ronice koje stvarno pravite sami. Stavite kašikicu, ovo je kombinacija piletine, tikvica, ovo je u soja sosu. Dobro, znači prvo ide malo ove piletine, ali tako? Tako je, i onda sa strane ovo imate, to je honey master, kombinacija meda, senfa, sirćeta. To se malo... Tako je, susama, da, to je čisto malo. Da, urola se, je li tako? Tako je, napravite jednu ronicu. Prepun vitamina C. Napravite ronicu i vodite računa da se ne isprljate samo. Samo to. Samo to. A uopšte ne morate da vodite računa koliko ste pojeli, jer... Light je varijanta, slatka je, tako da i ne možete da pojedete mnogo. Divno. Šta, oko čega se vas dvoje borite tu? Šta nam dalje spremate? Nešto vidim pa, da... Ovaj... Izgleda ipak ono moje što sam ja rekla i zašto navijam. Pretpostavila sam Tamara. Ja nisam to znala, ali iznenađena sam takođe i ja... Tako eto, da. Mene za desetak minuta gore kod vas, a kamera vas prati, tako da bez borbe, Marko. Tamara dominira danas. Vraćam se u dnevnu sobu, našem razgovoru. To je jako dobro. Uskoro ćemo pitati Katarinu Kačunković kako se čini projekat Tonija Beneta, gde je na svom albumu nastupio sa vodećim zvezdama današnjice, upravo nudeći svetskoj muzičkoj javnosti jedan materijal koji sam jedan posledan način uspeo da dočaram malo pre kada sam rekao kako bi sudbina zadesila ovu tvoju ploču da smo negde drugde, ali nadamo se da će se desiti i ovde u Srbiji i da će oni bez kojih se ne može, a to su sponzori, evo ja to kažem, ne kažeš ti, prepoznati ovaj materijal i uložiti, jer je ovo ono što treba da znaju klinci, ovo je ono u čemu treba da uživamo mi koji smo stariji od njih, a da, mi znamo oni da stariji od nas sasvim sam siguran da prepoznaju i da uživaju. Vreme uskoro da se selimo u studio 2 televizije Studio B, ali pre svega toga, Katarina, malo pre si rekla da je bilo toliko pesama da si neke prosto morala da zaobiđeš teška srca. Da li to znači da, iako je sada prerano pričati o tome, nameravaš i dalje da muziku gospodina Mirka Šolca proučavaš? Izvodiš? Ja ću izvoditi sasvim sigurno, jer je to deo moje karijere muzičke. Ove godine slavim 20 godina od kad sam zapevala sa Big Bandom RTS-a, što znači da ću svakako kao deo svog programa imati Mirka Šolca, neosporno, i ono što sam do sad radila. Zato mi interesuje, malo pre kad sam, pitaću te vrlo direktno, možda to neko pogrešno protumači, ali me interesuje. Dakle, znamo kakvi muzičari iza sebe imaju velike kompanije koji sponzorišu. Interesuje me da li nekoga privuče jedno ovako muzičko blago gledano i sa strane interpretacije i sa strane onoga koju je napisao i stvorio. Ako govorimo o sponzorima, oni uglavnom... Ne, da li u zemlji, kao što je naša Ministarstvo kulture, treba da podrži ovako jednu stvar koja je nekomercijalna u nekom smislu koji ja ne razumem, pošto ja mislim da ovo je jako komercijalno. Ja mislim da ovo izrazito. Ja sam aplicirala u Ministarstvo kulture jedno, dva, tri puta, ali samo za koncert. Koncert sam onda dobila od sekretarijata za kulturu. Gradskog za kulturu. Što je lepo. Što je divno i ovom prilikom se zahvaljujem. Ovaj projekat je podržala opština Stari Grad, finansijski, podržao je Sokoj. I takođe se zahvaljujem njima, ali to su mecene kojih ima malo, zato što vam, ajde da ne budemo grubi pa da ne kažemo sponzori, ali oni vam uvek traže rejtinge. A kultura ne može da ima rejtinge, razumete? Jer, kultura se pravi, prosto to je. Mi ne bismo imali danas ova veličanstvena dela svuda u svetu, ne samo kod nas, da su se gledali rejtinci. Prema tome... Apsolutno razumemo sa čemu pričamo. Drago mi je što... Kad govorimo o sponzorima, mi treba govorimo o mecenama. I prosto... Mecenarstva nema kao tako. Ja mislim da u slučaju ovoga nisi u pravu. Ja mislim da ovo je izuzetno komercijalna stvar, samo što neki zli ljudi žele da nam kažu da mi volimo nešto drugo, a mi u stvari volimo ovakve stvari. Idemo u studio 2. Čovjek nije u studiju 2. U studiju 2, Aca Andrić. Aco, jesi ti romantičan po prirodi? Kako pitanje. A ja rekao, šta će da kaže, koliko? Jesam. Nije sramotav, jesam. Jesam, naravno, da.
Dobro. Drago mi, ja nisam. Šali se. Šali se. Svi smo mi romantični, čim volimo Katarinu Kačunković. Da čujemo kakva je situacija na beogradskim ili, kako kažu neki naši sugrađani, beogradskim mostovima. Znaš šta mi kažu ti beograđani upravo? Imao sam baš pre neki dan bliski susret sa jednim od naših gledalaca. Šta kažu? Kažu, gledamo Irenu i Jugoslava, ali jedva čekamo kad će da bude pregled mostova, jer onda kažu, dešava se nešto između tebe i Jugoslava, jeste, ali ne znaju šta je. Ja kažem, pa ništa se ne dešava, mi samo komuniciramo. Čista romantika, ajde da čujem. Reći ćeš mi iz koje su alijanse ti što su te pitali. Da neću čujemo... javno, neću ovako javno. Važi, ajde. Idemo na pregled beogradskih mostova. Znate već, na svakih pola sata pratimo šta se dešava sa saobraćajem preko mostova u Beogradu. Vidljivost se poboljšala. Pa sad možemo da pogledamo i kakva je situacija na Gazeli. U ovom trenutku pojačan intenzitet saobraćaja, veliki broj vozila se kreće preko Gazele iz pravca Niša, iz pravca Šida. Pojačan intenzitet saobraćaja, vidite po ovim svetlima od vozila da se dosta brže kreću nego na što smo to navikli prethodnih meseci. Gazela u svom punom kapacitetu funkcioniše ovoga trenutka besprekorno. Stari Savski most, umeren intenzitet saobraćaja, jako mali broj vozila prelazi Stari Savski u ovom trenutku, nema nikakvih problema na ovom mostu. Brankov most, potpuno drugačija slika, ovde je veliki priliv vozila iz pravca Novog Beograda koji se kreću ka starom delu grada, Brankovoj ulici i Zelenom vencu. Vidite tu i kolonu koja se već formirala i preko pola mosta, vozila stoje. A što se tiče suprotnog pravca ka Novom Beogradu, tamo je dosta bolja situacija. Pokušavam da izbrojim koliko vozila u ovom trenutku prelazi most, ali ipak neću. U svakom slučaju, dosta rasterećeniji pravac ka Novom Beogradu. Ukoliko gledate sada ovo, preporučujemo da ukoliko se krećete sa Novog Beograda ka starom delu grada, koristite Gazelu i Stari Savski most, pošto je na Brankovom gužva. U tom pravcu, naravno. Toliko za ovaj pregled. Vidimo se ponovo tačno u 5 sa najnovijim informacijama. Upoznajte Diznijeve princeze u emisijama Beograde dobro jutro, Beograde dobar dan i u programu Radija Studio B. U četvrtak 17. novembra odgovorite tačno na pitanja koja se nalaze na našem sajtu, a mi ćemo vašim ališanima pokloniti mogućnost da uđu u bajke. Upoznaju se i fotografišu sa Diznijevim junacima. Ne propustite priliku da vaši ališani dožive Diznijevu bajku uz vaš Studio B i Beogradsku arenu. Poštovani sugrađani, akcija Grada Beograda u okviru programa za borbu za natalitet i brigu o deci i porodici zove se Beogradski Baby Klub. To je poklon paket koji sadrži sve što je neophodno svakoj porodici prilikom rođenja bebe. Paket sadrži sve što je potrebno mami i bebi u prvim danima po rođenju. Od kompleta za negu bebe i majke, preko pelena i prve garderobe do peškira, prekrivača i torbe sa podlogom za povijanje. Pozivamo sve društveno odgovorne kompanije i pojedince da se uključe u akciju Grada Beograda. Svi zainteresovani mogu da se jave na telefon 011 32 444 15. Beogradski Baby Klub. Tvoje nježne godine. Studio B vas vodi na koncert Arsena i Matije Dedića. Koncert emocija. Tvoje srce dugo zna. I sećanja. Neće da me shvati. Slušajte Radio Studio B i osvojite karte za koncert Arsena i Matije Dedića. Subota 19. novembar u 20 sati na Kolarcu. Zato još ne vrijede. Vodi na koncert. Novi fosili u Sava centru. Zbog velikog interesovanja, novi fosili ponovo u Beogradu. Slušaj Studio B i osvoji karte za koncert novih fosila u Sava centru.
Nastavljamo Beograd, dobar dan ovde iz dnevne sobe. Prijatno nam je u razgovoru sa Katarinom Kačunković. Pričamo o muzici, o džezu, do duše pričamo i o nekakvim problemima koji se vrlo često ispreče pred umetnika, ne dok stvara, već kako bi to dalje išlo i imalo neki svoj put i život. Bogu hvala da ipak nekako preživete dobre stvari. Ali meni se čini, ne znam da li grešim u tome, da ipak možda malo džez... Hvala ti, nećeš da rizikuješ. Da nekako džez i uopšte ta malo kvalitetnija muzička priča polako sve više biva očigledna kod nas. I da nekako sve to što se kuva i što je dugo bilo iza kulisa sada ipak ima tu neku snagu da izbije napred. Ja se nadam boljem vremenu. Ne znam šta ti misliš. Mogu ja samo da dam jedno pitanje. Uvijek se ja nadam boljem vremenu. Ali da nije bez opravdanja. Šta doručkujete, koleginice, kada ste tako optimistični? Da ne kažem doručkujem decu, već htjela sam da kažem, dečija energija je upita. Da, da. Ovo, i ja sam optimista. Nekako mi se čini da treba samo raditi to. Kad govorim o tih 20 godina od kad sam počela da pevam. Ja radim se kanibalom. Samo se ću da kažem optimizam kako to ide. Prosto ne treba mnogo razmišljati šta je bilo pre i šta će biti posle, nego šta je u ovom trenutku. I kada misliš samo šta je u ovom trenutku i kako u njemu da se vladaš, imam utisak da to lakše savladavaš, da sve stvari lakše savladavaš. A kad sam počela da pevam, ja sam debitovala na koncertu, opet na tom Kolarcu, sa jednom američkom pevačicom, Peggy Minafi, koja mi je rekla ovako, kad god se zapitaš šta da radiš, just keep singing. Znači, samo nastavi da pevaš. Šta god se dešavalo, samo uporno pevaj. Što znači, ako nešto uporno radiš, pretpostavljam da... Eto, nama odgovor. Mora da stigne nešto. Nama odgovor na neka pitanja. Ne znam na što ciljaš, ako misliš na pevanje. Pa kako se zapitamo šta da radimo, mi vodimo emisiju. Tako je. Pa meni tako otprilike izgleda ovaj život. Ovo izvlačenje karata. Uskoro ćemo se vratiti na tvoj koncert, ali pre toga predlažem da pogledamo pesmu koju si malo pre pomenula. To je zapravo prva pesma Mirka Šolca koju si izvela. Plavi sneg? Da. Ne, to nije Mirko Šolc pisao, ali njegov kolega, Aleksandar Evišćan. On je napisao. A tekstopisci su uvek nekako isti. To je Aleksandar Koreć koji se javlja i kod Mirka Šolca. To je to vreme. Ok, super. Onda gledamo video za pesmu Plavi sneg. Ja ne znam, kad su rekli meteorolozi da će sneg da nas zadesi? Da nas iznenadi? Iduće nedelje. Iduće nedelje. Jedno, čekam. Sankanje. Čas je tiho pao, prvi sneg, stazama doneo je srebrn sjaj, skrio je naše male željete, u dalek južni kraj. Meki beo dao je njoj, polja je pokrio i mali breg, taj divni beli sneg. Da li znaš puteve te što skrio je sneg od nas, da li znaš stazice te što vode u selo čarobno, noćas je opet tiho. Naše male želje.
što skrio ih je sneg. Taj divni plavi sneg, što skrio ih je sneg od nas. Plavi sneg. Sneg, sneg je zapravo beo, ali... Ali kad je romantičan, onda je plav. Da znaš, da, uveče deluje plav, plavo. Pa eto. Pogotovo kad ima neka svetilja. Tih godina je bilo jako moderno da je sve plavo. Ja sam, na primjer, na ovom albumu, tributu Mirko Šovc, imam pesmu Plave daljine. Ovde sam imala plavi sneg. Postojala je pesma Plava vizija, koju smo se Mirko i ja, pošto je prvobitno napisana samo kao vizija, onda sam napisala ipak da je samo vizija, jer bi to bilo konfuzno. Plavi sneg, plava vizija. Bilo bi previše, plavo, previše plavo. I sva bi tvoja gostovanja se svela na pitanje da odgovaraš otkud toliko zašto plavo u vašem životu. Ali eto, to je bilo moderno. Tad je to bilo romantično. Sve što je bilo romantično, bilo je plavo. A i plavi, kad se uzrekuje to. Znamo šta znači. Da. Dobro, rekao je Jugoslav da je to onako romantično, dakle, i završetak i naziv pesme i uopšte dok smo slušali Plavi sneg, ali uopšte mi se onako uvek zamislim neke beogradske ulice kad slušam tebe. Ne znam zašto, to mi je uvek prva neka slika, ne mora uvek da bude kiša, mada mi se desi da zamislim i kišu. Nekako stvaraš tu finu gradsku atmosferu u muzici, jel to? Jel sad ja previše ograničavam muziku ili ne? Ne, građansku atmosferu. Građansku. Atmosferu, to je ono što čemu svi težimo, zašto dolazimo u grad, da bismo postali građani, da bismo se ponašali kao građani, to je prosto jedan mindset, nije floskula. To je jedno lepo ponašanje, to su lepi maniri, to je lepo odevanje, to su čiste ulice, to su okrečene fasade, to su sve te stvari, to su igranke. To je topao dom, da. To su sveće. Jeste. Pa i... Lepo uređen dom. Jeste. Sa puno ljubavi. I neki pogled, neki park, fin. Koji ne mora uopšte bude skup. Ne. Ne, ali s ljubavlju. Da, to da. Sjajno. Ja se evo sad pokušavam da se setim. Sećam se saradnje Aleksandra Slađana Milošević i Darka Kraljića negde s kraja 80-ih. Mislim, to je bilo negde 88-a ili 9-a, možda i 7-a. I sećam se sada, i vidim sada ovaj tvoj album. Sličnost je u tome što nude zaista božanstven utisak i energiju i isto vreme podsjećaju na nešto što ne treba bude zaboravljeno na jedan nov način. Tako je. Na najbolji mogući način. Jer bilo je još takvih, nažalost, izuzetaka i da li se ti možda sećaš nečega, pošto ja ne? Ja se ne sećam. Ja, neskromno bi bilo da ja kažem, ali ja se stvarno ne sjećam da je neko to uradio, bar sasvim sigurno za poslije 20 godina. Sjećamo se Slađane, oprosti što ti stvaram. Da, to je Slađana uradila i to je to. To je ta ljubav i moda, ali ne znam, ako je toga i bilo, svakako nije bilo skupljeno na jedno mesto da bi moglo da se konzumira. Toga je bilo normalno na Beogradskim prolećima, na tim festivalima i sve to, ali nije... Nisu bili albumi, onako, da možete pustiti kada uživite. E sada, kada smo već pomenuli to, hajde da kažemo, građansko, nekako, zbog svega što se desilo, mi definitivno imamo problem da na neki način, hajde da kažemo, Beograđani u nekom najlepšem smislu te reči utiču na neke ljude koji su novi Beograđani da prihvate neke principe kako se živi, radi i funkcioniše u ovom gradu. Često čujemo da u Parizu ljudi koji dolaze iz svih delova sveta vrlo brzo nauče da pridrže vrate i da kaže merci, s'il vous plaît, sa osmehom na licu, a za nas kažu da češće Beograđani prihvataju osobine onih ljudi koji dolaze sa strane nego što se oni kako bih rekao prilagode tom nekom beogradskom ponašanju u najnevinijem smislu te reči. Ovo što ti izvodiš takođe ima veze sa onim što je beogradsko i što je tradicija i što je naša kultura.
nekako mi ne zvuči lepo da sada govorimo o nekoj edukativnoj noti muzike koju ti izvodiš, ali prosto želim da te pitam koliko se slažeš sa onim što sam malo pre rekao. Slažem se potpuno, ali sad upravo imam asocijaciju dok si ti to pričao, kako uopšte... Kako neko razbija televizor i kaže šta ovaj to priča. Da, ali ja razmišljam kako to, kako se izboriti generalno sa nekulturom. Ako grad nema svoje mehanizme, ja mislim da se ovaj grad trudi da ih ima. Ja imam neke zamerke, ja bih volala da imam pozornike na ulici. Mislim da je to osnovno što nedostaje ovom gradu, kao i svaka metropola koja ima pozornike, a pozornik je neko ko ima svoj reon godinama, pa vas poznaje, pa vas sreta, pa kaže, dobar dan, gospodine. Da. Nisam vas viđao, ne znam, ono, a kad sretne u tom kraju nekog koga nije dotle viđao, isto tako ljubazno ga zamoli za ličnu kartu i to. Recimo, to mi nedostaje. A što se tiče naše dobre volje, ja recimo kad krenem da bacim đubre, ako je neka kesa na ulici, ja pokupim pa bacim. I prosto ne očekujem da neko to vidi pa da mu se dopadne. Ja prosto mislim da samo taj nivo dobre volje i dobre energije treba da postoji i da treba svako svoj deo priče da odradi. Evo, ja sam odradila album kao deo dobre volje da se ljudi podstaknu na nešto lepo. Da im bude lepo i da imaju potrebu da se osjećaju lepo, da se lepo buku, da slušaju lepo muziku. Pa to, da, to je ono što si... Jer jedno je kritikovati, a drugo je ne uraditi. Ono što je deo tvoje priče. Dobro i loše, to je, čini mi se, jedina podela koja može da postoji kad je muzika u pitanju i čovek i ponašanje. Sigurno. Dobro. Sada bez želje da idealizujemo to beogradsko, ima ga naravno i dobrog i lošeg, ali kada kažemo građanski Beograd, onda mislimo na neke norme ponašanja koje se ipak vezuju za civilizovano društvo, da ne idemo dalje. Koje podrazumeva i te neke stvari koje si ti pomenula i neke druge stvari koje se tiču međuljudskih odnosa. Apsolutno se slažem sa tim što pričaš o pozornicima, s tim što mislim da ne bi bilo loše da i oni koji utiču na kreiranje mišljenja, pre svega kod mladih ljudi, to su vaspitačice, učitelji, prosto možda na nekom času porodica treba deci da puštaju nešto ovako, a ne nešto onako. Još minut dva ćemo se družiti sa Katarinom Kačunković kada čujete istoimenu pesmu koju je uživo izvela u dvorani Kolarac pre godinu dana. Dragi, da li ćeš ipak doći sad ili ne? Pred brojem 105 tebe, dragi, čekam čitav sat. Dođeš li sad? Znaj, objavit ću ti pravi rat. Svaki pogled ko da pita, šta radi sad tu, za tako je luda, čeka uzalud, uzalud. Pred brojem 105, tebe dragi čekam čitav sat. Smeju se svi, tu na uglu čak i stari sat. Minut 2.
Katarina Kačunković, Mirko Šolc. Hvala. Još minut dva, Katarina Kačunković, uživo. Mada toliko dobro peva uživo, da nema veze da li studijski ili ovako. Katarina, konkretno ovu pesmu Mirka Šolca nekada davno izvodio Lado Leskovar. Jeste. Da. Možda nije moše da sada pomenemo sve te izvođače, pop izvođače ex-Jugoslavije koji su imali divne pesme Mogu gospodina Šolca. Mogu da dobijem album. Evo ovako. Kako ja da sam, među njima je Gabi Novak. Da, da. Imam ovako Nada Knežević, Gabi Novak, Krsta Petrović, Tihomir Petrović, Anica Zubović, Senka Veletanić-Petrović tada, Lola da, sa nekoliko numera. U svakom numera, slučaju, hajde da kažemo... Vokalni kvartet Koral, ako se sećate, bio je... Ja ne, bio sam mlada, ali... Ali moram da ti kažem, ja znaš čije su špice? Znaš čije su špice? Slušajte sada Studio B i to. To je pevo Koral. Slušate sada Studio B, da? Nisam znao, znam ko je komponovao, ali ne znam. Ko je bio ovaj Koral? Sjajno. Eto, sad smo naučili nešto i to dan pre godišnicu nastanka televizije Studio B. Da. Zapravo kretanje programa. Šta sam hteo da ti kažem, Katarina, rekao sam malo pre našim gledalcima, ću ti pitati šta misliš o projektu Tony Bennett and Friends. Ploče to je sjajno. Izuzetno... To je sjajno. Da. Evo ja ću reći kako moja deca reaguju sjajno na to. Ja sam osoba koja pevam džez i oni me samo tako i poznaju. Ali dok nije Lady Gaga otpevala Lady the Tramp i dok nije Amy Winehouse, mislim, oni se nisu okrenuli. Sada moja srednja čerka stavila note za klavir i svira Lady the Tramp. I to će biti ljubav za ceo život, u stvari. Eto, to da, je Lady Gaga i Tony Bennett otvara taj duet ploču dueti, s tim što je, mislim, to najslabija pesma na CD-u, ovako laički. Evidentno je da su to producenti odradili dosta dobro, s obzirom da imamo i jednu latino veliku zvezdu, kao što je Alejandro Sanz, pa imamo tu Michael i Mike, da, najrazličitiji, ali to je sjajno, to je jedan sjajan projekat i to je ploča koja će zarađuje i zaraditi mnogo para. Najprodavanije već ima tih statistika objavljenih. Evo, ja sam ih kupio pre neki dan. I tako i treba. Tako i treba, zato što je to poredak. E sada šta hoću da te pitam, kada bi ti... Sve je krenulo od džeza, pa evo, smo stigli do ove... Kada bi ti pravila duete, bez želje da te upoređujem sa vremešnim i iskusnijim, samim tim i planetarnim popularnim Tonijem, postoji li neki vokali, muški vokali sa kojima bi ti vola da izvedeš neke standarde, možda ne Mirka Šolca, ali neke druge? Dueti, da. Da. Evo, možete ti pomažemo malo i Rene i ja. Može, ajde pomoći. Evo, na primjer, mnogo, moram Džugani da... Fantastico. ali Džiboni bi mogao. Džiboni. Evo ovako. Pa da, ima dosta, mislim, ima interesantnih vokala, ja sad ne znam kakvi su u toj izvedbi, jel, skoro smo slušali koga, Sergeja Četkovića ovdje. U izvođenju. Ne znam... A imamo ti vokali, dakle, muški, mada je nezahvalno prilično, pošto ih baš i nema. Malo istraživački. Ali hajde da vidimo. Pa ja mislim da bi svako mogao da bude prilagodljiv. Pa naravno. Da bi super zvučao Vuče iz Darku Daba, da bi dobro zvučao Oliver iz Kande Kođe u nekoj varijanti. Dakle, puno je ti glasova koji bi jako dobro došli, ali zašto? To treba da prepozna neko od producenata i da se bavi time, a ne umetnike. Da, upravo sam htela to da kažem. Ja mogu da imam neku svoju želju, ali mislim da ako je to ekonomski opravdano, što bih uvek radije tako da razmišljam, moram da priznam, onda treba krenuti od toga. Sigurno, pa ja sam sigurna da bi to bilo ekonomski negdje opravdano. Tony Bennett je mogo da svira čovjek koji svira, peva jako dugo, ali prosto zašto je to tako popularno? Zato što je uzeo najveće zvezde danas, one koje donose najviše para. Koji generišu najviše para i jednostavno tako treba i gledati. I zašto da ne? Kako da ne? Reci mi koliko optimizma uliva na tebe pogled na ovu ovde domaću srpsku pop scenu, naravno ne kažem pop rock scenu, ona ima neki svoj život, neke, ajde kažemo, svoje prozorčiće gde uspeva da plasira
potencijalnim konzumentima ono što je novo. Jedan od njih jeste i naša medijska kuća. Kako gledaš na tu muziku, na džez muziku, na te neke standarde kao i pevače koji decenijama stvaraju ili su stvarali, pa su sada iza njih ostali samo nosači zvuka? Koliko je u ovoj zemlji to nešto što se populariše, to nešto što je moguće naći, i da li imamo svest i odnos prema tome, ili treba da učimo nešto ne tako daleko, ne treba ići, dovoljno je malo pogledati našeg zapadnog suseda, jedna Gabi Novak, pa i Ledo Leskovar, koga smo pomenuli, mnogi imaju mnogo bolji Hrvati status, imaju, medijski. Da, Hrvati imaju vrlo izraženu sklonost prema negovanju svojih veličina i prema negovanju brendova, ajde da kažemo popularno rečeno brendova. Eto i u muzičkom smislu. A i u medijskom i da to, su nekako, da kažem, malo... Prvo, mislim da to treba da bude deo nacionalnog plana jedne zemlje. Naravno, ne nacionalističko. Nacionalni plan, apsolutno jeste. Prosto nacionalni plan. Kulturni plan. Kulturni plan. Apsolutno. Ja mislim da je ovo jako. Neko će misliti da preteruješ. Ja mislim da si apsolutno samo realna kada to kažeš. I mislim da upravo zbog toga nije loše da ovde završimo intervju, jer je ovo ono što možemo da izvučemo kao zaključak. Dakle, ovo je muzika koja jeste naš kulturni identitet. Ovo je nešto s čim treba da se ponosimo i nešto što čuva od zaborava tradiciju na koju treba budemo ponosni, da je čuvamo, da je plasiramo i da je slušamo. To je jako bitno, a onda to pokreće mnoge druge stvari i na taj način, ako svako da od sebe ono najbolje, možemo da gledamo u nekoj perspektivi da i naš muzički ukus postane bolji. Hvala ti, Katarina. Ili kao što je rekla, da završim onom rečenicu, što je rekla, keep singing. Neka ostane tako. Keep talking. Hvala. Thank you. Hvala mi, evo imamo malo vremena da pogledamo ono što smo malo prepomenuli. To je Tony Bennett, ovog puta u duetu sa pokojnom Amy Winehouse. Thank you.